Čedomira Živanovića, za koga sam ja dugo verovao da je on Lazarevčanin, a ono ispalo da je Čedomir Živanović podrijetlo Jabučanin, a u Lazaricu Lazarevac je izabrao za svoje stanište kao svoj stojni grad, kako bi se to reklo. E tako, u školi, evo, stvarno, još jedno da ponovim, našoj, mi smo imali stvarno sjajne profesore. Nadam se da će se Čedomir Plemeniti Živanović sa mnom složiti. Opet, te godine koje prolaze daju sve sjajniji oreolu oko glava tih naših profesora. Mogao bih ovom zgodom sva njihova imena da navedem, ali strah me da ipak nekom nezasluženo zaboravim, ne bih tu usuđujem se reći titulu pred vama izgovorio, jer malo ih je još u životu, koliko ja znam, vrlo malo. A i nas, njihovi đaka, i mi smo se, Bog me, proredili poprilično. Ovako, gledamo se i retko viđemo po svetu, kao što je beloglavi orlova kud i kamo manje u prirodi nego što ih je na grbovima koje kakvih i svakojakih država. Tako i mi. U toj školi mi smo primili dobra znanja, dobra i pouzdana znanja onog doba. Primili smo neke pojmove lepe o životu, o ljubavi, o prijateljstvu, o časti. Tako da mislim koliko je meni u znanju da smo svi nešto od toga čime su nas darivali naši profesori kroz život to i zadržali. Čedomir Živanović je među onim ljudima koji su, izabravši taj plemeniti i težak poziv da druge upućuju u svet nauke, u jednu od najtemeljnijih od temeljnih nauka, u filosofiju, nauku, o mišljenju i poznanju čoveka u svetu i sveta u čoveku, što je takođe važno. Čedomir Živanović nije samo bio profesor sa protokolom, dnevnikom ispod miške i na svom času. On je bio profesor uvek i svuda. Svuda, upravo svuda. I na ulici Čedomira Živanovića, već kao nepušača, nije ni moguće zamisliti da puši ulicom ili, ne daj Bože, da izdimljene cigare razbacuje okolo. Čedomir Živanović je bio bukvalno profesor i uzor svojim učenicima svuda i na svakom mestu. On to ne zna, ja sam se iz priča njegovih učenika uvek iznova u tako što god uveravao i bio sam ponosan i jesam ponosan na svog školskog druga. Čedomir Živanović se u školi, za njega se Boga mi znalo u školi, to se znalo i u zbornici nastavničkoj, a i među nama, da je Čedomir Živanović načitan, pametan čovjek, da sve zna, a da nije štreber. Znači, nije ona tamo što ja znam, ni tužibaba, ni štreber, nego čovjek od svakog reda kome se može verovati i s kojim se mogu ovako sprovoditi i razne stvari koje školskoj upravi nisu baš ovako mile. Takav je bio, valjda i ostao sigurno, jeste Čedomir Živanović. U Lazarevcu, ono što je Ratku Ukeliću naravno poznato, Čedomir Živanović sa svojim najdarovitijim đacima je razno razne stvari započinjao, pokretao, pa Boga mi i vrhunio s njima. Od tih literarnih kružoka preko uspešnih dramskih družina, za koje se znalo i van granica šumadijske časti ovog sveta. I nije bilo pitanja koje je bilo na nekom, što ja znam, lazarevačkom i srpskom dnevnom redu, da se tu nije čuo
ovako razuman, razborit glas, a kakav bi drugi mogao se od filozofije profesora i čuti, i po tome će već Čedomir Živanović, da ništa, ni slova nije napisao i ovolike grdne knjige, biti upamćen, Boga mi, on je sebi obezbedio lepo mesto u Lazarevačkom pamjatniku. Ali Čedomir Živanović je, za razliku od raz drugih, imao želju, veliku želju, tog crva u sebi koji ga je gonio da vidi svet. I on je svet, Boga mi, video. Malo je ljudi koje sam u životu upoznao, a svakojake ljude sam poznavao, koji su toliko sveta obišli kao Čedomir Živanović ovde koji sedi pred vama. Malo, stvarno malo. I ti ljudi koji su svet obilazili, a ja sam i nekim slučajem znao, među njima jedini je pokojni, takođe Šumadinac, Moma Dimić, pesnik, prozni pisac i veliki putopisac, putnik, svetski čovjek koji je čiste duše i bez nekog poslovnog ili bilo kakvog drugog merkantilnog razloga o svom ruvu i tajnu ovaj beli svet obilazi. Svi drugi su bili ili ambasadori iz mog nekog poznaničkog kruga ili neki ljudi koji su sa svetom različita posla imali, novčana i druga, ili ljudi koji su bežeći od sebe po svetu tumarali. Čedomir Živanović je išao svet da vidi, svojim očima da ga vidi. Nije njemu lako bilo, profesorske plate nisu Bog zna kakve, ali Čedomir je imao oko sebe poneke, kao i danas što ima, i poneke ljude koji su kao odlično razumeli, koji su mu se našli s ruke u tako tim stvarima, mislim, i on je taj svet, Boga mi, koliko sam ja kroz njegove knjige prošao, a svaku sam pročitao, dobro obišao i svašta u tom svetu video, i ništa od toga što je video nije za sebe zadržao, nego je i nama podario pišući nadahnute putopisne stranice sa tih svojih, gde je ta svoja viđenja na hartiju stavio. Možemo mi danas, međutim, tolikim besramnim slikama sa televizije, videti i La Paz, o kojim je mladi Petar Kolašinac pročitao jednu evenku, mislim, o La Pazu, možemo mi to videti na televiziji i sve to, ali ono što u knjizi nije zapisano, komotno možemo smatrati da ne postoji, mislim. Znači, pouzdanije to Čedino viđenje, a da se bolje izrazim, on je La Paz i mojim očima gledao, odnosno ja gledam La Paz njegovim očima dok knjigu čitam. Nije nama dano svima da se u svet, ja, na primer, mene su moje knjige odvele, malo pre se to rekao, najdalje do Mionice, ja nisam čovjek koji je bio sklon da putuje, mislim, iako je lajkovačka pruga obezbedila Lajkovcu i ovoj časti Srbije tu železničku gravitaciju, kad je neko kraj lajkovačke pruge, on može biti načelno, znači, evo, Bora je tu, načelno može biti i u Ljubovu i u Malmeu, mislim, nego hoće, ali to je sad stvar ličnog izbora. Nisam video sveta osim svog zavičaja koji sam ovako gledao koliko god sam mogao pomnije. Ali zato sam ja imao školskog druga, imam njegove knjige, on je to sve lepo ovako video i protolko. I ne samo to, ne bi Čedomir Živanović bio veliki, a ja mislim da on jeste velikan, i ne samo lazarevačkim i šumadijskim srazmerama, da je samo Čedomir Živanović ovako išao da vidi La Paz i druge gradove, Pikču, Mapču, kako se to kaže, i ostalo, da bi nas ovako o tome izvestio i fascinovao. Čedomir je čovjek koji je u sve ta svoje svetske destinate Lazarevac nosio i nikada se tog zavičajnog prtljaga nije otarašavao nikoliko na čas. To znači da je
svoje putopise predano snujući Čedomir Živanović paralelno sa time ostavljao svoje zapise zavičajne, pre svega nadahnute zavičajem i ljudima koji su u tom zavičaju vek boravili i koješta dobro iza sebe ostavili. Recimo, za mene je i danas jedan od portreta legendarne profesorke Sonje Stojaković, ovako, jedan meritum te stvari, a takve su i ostali zapisi o ljudima i naravno o događajima, važnim događajima Lazarevca i tog dela Šumadije. Obaška, što sam opet u njegovim knjigama i moja malenkost dobila neku svog mesta ovako, to ne bih komentarisao, to je ovako, svako ima svoje školske drugove i bukuli sa njima, možda će i Čeda imati samo posla, verovatno da. Uglavnom, to je velika ovako stvar, kad čovjek pa i nađe u tim knjigama i neki trag o sebi, što je pouzdan znak da nije uzalud na ovom svetu živeo i na neki način ovo treba, valjda, to filozofija, profesor, moj školski drug, Čedomir Živanović, shvata i kao lični naklon za takvu jednu stvar. Pa evo, večeras vidimo našeg ovako ponosnog, moram to da kažem, Jabučarina, koji je jedan od prvih ljudi susednog Lazarevca u Šumadijskoj Kolubari sa svojim knjigama koje su, i to da kažem, stilski ujednačene i nose ovako trag majstorske ruke. Posebno bi ovom prilikom, jeste o drugoj knjizi, govoru putopisnoj, skrenuo pažnju na jedan svojevrsni rečnik nekih univerzalnih, pa i zavičajnih pojmova i termina. To bi, mislim, u Kolubari, ovoj našoj, a i drugde, pored ostalih ovako rečnika, glosarijuma i leksikona, svaka kuća trebalo da ima. Čedomire, toliko od mene. O ljubku i romantičnu Veronu na reci Adiđi masovno stižemo jednog ranog popodneva. Nađa smo se među njenim suncem obasjanim crkvama, palatama, mostovima, pjacama, buticima, parkovima, tvrđavama, muzejima, arenom i restoranom. Vitrovna pokrajina Veneto i njena uređena Verona zaslužuju našu veću pažnju, ali i malo vremena nas ograničava. Zato smo se nestrpljivo razišli po ulicama da bi što više videli u nekoliko sati koliko smo imali na raspolaganju. Arena je iz prvog veka i nalazi se na pjaci Bra, najvećem gradskom trgu. Arena je i najveća i najbolje očuvana na svetu. Amfiteatar može da primi 30.000 posetioca, a sedišta su postavljena na 44 nivoa. Nekada su u njemu priređivane krvave borbe gladijatora i divnih zveri, a danas se tu izvode velike muzičke kreacije. Danas u areni sedimo na istim onim sedištima na kojima su i sedeli i stari Rimljani pre 2000 godina. I nije ih nagrizlo vrijeme. Na sceni gledamo i slušamo operske spektakle, velike muzičare, rock i pop bendove. Posetioci zapale sveće dok traje predstava. Arrivederci, bellissima Italia. Dobro večer svima. Ja sam Ratko Vukelić, vršila sam dužnosti direktora biblioteke u Lazarevcu, ali sam dve lepe godine, možda i teške, ali lepe godine proveo Lajkovac kao profesor vaše srednje škole. Evo gdje imam dva ili tri đaka po ulici. Ja reći da smo, eto, igrom sudbine, posljednje neke dve decenije vezani različitim nitima.
Putovali smo na desetine putovanja zajedno. Radili smo u istoj gimnaziji. Družimo se privatno. Skoro svakodnevno komentarišemo, razmenjujemo. Nadgornjavamo se u čitanju knjiga. Jedno putovanje po Italiji je bilo satima i satima. Čeda me tu nadmašio, ali ostalo 10 godina je stariji. To moramo uzeti u obzir. Ja ću, pre nego što krenem na ovu knjigu, posljednju Čedinu, od 15 ukupno do sad objavljenih, reći još neke biografske karakteristike Čedine. Čeda je po ocu i Šušnjara, to je danas sastavljeno, da Lazarević. I sa ćelijama Delibić. Da, Delibić i sa ćelijama, da. I Čeda je upisao filozofiju čistu. Kad sam ja upisao filozofski fakultet, a grupu istoriju, da je moj deda, koji je slovenski dobrovoljac, kao jednu čudnu psovku drvenog boga Karona, pa kud kaže filozof, pa nje prve apse. U tom smislu je govorio. Sad zamislite iznenađenje u Šušnjaru kada se Čeda opredelio da upiše čistu filozofiju. Kako je to moralo izgledati. Ali Čeda je osim filozofije, za koji je jedan stari grčki pisac rekao da je umetnost mišljenja, ja mislim da je to najbolja definicija filozofije, umetnost mišljenja, završio pravni fakultet. Završio ono vremena, dva fakulteta na Beogradskom univerzitetu, to je meni podvig ravan u ono vreme doktoratu nauka i ja zato Čedu nekad i šalim da zovem 10 doktore nauka. Može, spravo. Čovjek u obrazovanju i pravnik i filozof. E sad, ovaj drugi deo, pošto se nekim rezervnim poslom bavim turizmom i tako putujem, agencije u Srbiji imaju veliki problem. Nemaju destinacije za Čedu. Čeda je skuda bio. Odlazimo zajedno tako neke agencije ili sad pomalo smišljamo i pravimo program prema Čedi. Čeda je bio svuda. To je nekih preko 100 zemalja svijeta, a ima ih nešto ispod 200. A ove najvažnije i najveće i svi kontinenti Čeda je sve to bio. E sad, najbolji način učenja, eto 23 godine sam radio u prosveti, bavio sam se pedagoškim radom, najbolji način učenja je putovanje. Posle putovanja, to je čitanje dobrih istorijskih knjiga, jer na taj način čovjek se susreće sa, to je vulgarno tako reći, ali najboljim primjercima ljudske vrste, onima koji su najviše ostvarili u životu. I treće, onaj deo filozofije kojim se Čeda naročito bavi, a to je etika. Čitanje etičkih knjiga, a Čeda ih je pročitao jako mnogo. Prema tome, on ima sve pretpostavke da iza sebe ostavi trag i on se opredelio da iza sebe ostavi trag. Još jedna njegova karakteristika, Čeda je izuzetno vredan čovjek. Znate, kad se kaže vredan čovjek, onda se ne misli samo na fizički rad. Ovaj njegov rad je nekad naporan. Gotovo da nema dana dok je radio u školi, da Čeda nije napisao stranu ili pet, da nije objasnio jedan pojam. U tom tu je originalniji nego u putopisima, najvjerovatnije, ne samo najvjerovatnije, ja sam bio oduševljen kad se pojavila ta prva knjiga iz tog serijala objašnjenja pojmova i uporedio sam sa embahadama, uporedio sam sa sveskama, uporedio sam sa nečim što je ostavilo veliki trag u srpskoj književnosti. Što se tiče te Čedine putopisne proze, nju će vreme još potvrditi, to je sigurno, ali dokad će Čeda pisati? Pa Čeda će pisati dok je živ, dok može. A on je zdrav čovjek. Putujemo zajedno, novembarsko ili decembarsko vreme, on spava do prozora, go do pojasa, nepokriven, prozor otvoren. Pa sami sad izvucite zaključke kakva je to konstitucija, kako je to priroda nadarila. On je odrastao u tim dečačkim danima od majčine familije u Jabučju i stalno pričao o Jabučju, stalno pričao o kupanju oko Lubari, doduše i u Lukavici, kaže, nekad se kupalo Čedo i u Lukavici, da, bilo je vode, koliko god hoćete. E sad, na tim putovanjima, osim onoga što Čeda stavi na papir, ima i mnogo onoga čemu sam ja svedok, a Čeda neće da stavi na papir, prilično nekad i komičnih situacija, Čeda je jako dobar za društvo. Evo vidite, on u jednoj rečenici kaže ovako, vi prosudite, kaže, prvi deo autobusa zauzela je čista gerijatrija. To su bile stare, ali vitalne osobe. U drugom delu vozila bili su mladi, zaljubljeni parovi. Sad neću dalje da čitam, Čeda je u drugom delu autobusa bio. Dalje. Čeda je imao prilike da ostane u tom belom svetu. Bilo je tih kriznih godina koliko god hoćete, ali on se nije odlučio na taj korak.
na najkonkretniju ponudu da ostane u Americi, on je nudio, ajde dođi ti kod mene u Srbiju, normalno ona nije došla i eto Čeda taj deo svog života, ali on kao filozof, znate kako o tome razmišlja, kaže, bilo šta od toga dvoga da učinite, oženite se ili ne oženite, kaže, pogrešit ćete, pa onda jednako mu dođe. Šta još reći za Čedu? Čeda je jako komunikativan. Čeda nikad ne prestaje komunikaciju sa ljudima. Čeda svakodnevno šeta mnogo, obilazi. Ja nekad padnem s nogu po tim gradovima obilazeći vodeći grupe i sad mislim sad ću se odmoriti, a Čeda forsira. On je jako radoznao. Idemo da vidimo još ovo. A bio je, na primjer, 20 puta u Parizu i 21. put je krenuo sa mnom. Ili bio je više od 20 puta u Amsterdamu, ali onda uvijek još nešto novo. I svaki put nešto novo. Ili kad je neki program u pitanju, onda kaže, e, to još nisam video. A onda sam se zapanjio. Bio je na Galapagosu, bio je u Australiji, bio je u Kineskom zidu, bio je u Južnoj Africi, bio među Masajcima i tako dalje, bio u Namibiji, koje kuda je Čeda bio, a prvi put je sa mnom otišao u Šumarice, recimo, u Kragujevcu. I to onaj dan kad je onaj pokrao pare pa zakopao i mi ga videli, je li tako bilo? A da. Eto, srećna zvezda, nekak pravi ga i u tom. Bojića Zabranu još nisam bilo. Da, e, ili u Bojića Zabranu, recimo, a on je u Šušnjara. I onda sam mu ja tumačio malo Bojića Zabran, tamo vezano za poljsku bolnicu Moravske divizije prvog poziva, razumete, i tako dalje. Njegovo najveće oduševljenje na putovanjima je ipak kad dođe do novih destinacija u Srbiji. Najviše se tu raduje, najviše se tu veseli i tu nastupa najemocionalnije. Kad budete čitali njegove putopise, onda ćete videti. To se vidi iz pisanja. Kad piše o najbližim ovim destinacijama našim u Srbiji, najjače su emocije. To je prirodno i to je normalno, tu mu je koren, iz tog tla je izašao i tu će jednog dana njegov prah i da završi. Sad do toga ima jako mnogo vremena. Ima jedna anegdota, znate, u Lazarevcu postoji neko novo groblje, kad su preseljavali Vreočane i sad su napravili velelepne kapele i jedan deo je predviđen kao neka aleja zaslužnih građana ili velikana. I sad ja iz šale vozim ga, on to nikad nije video, prošle godine ga vozim i kažem, Čedo, reko, pogledaj, to će biti aleja zaslužnih građana, tu ćeš ti biti jednog dana. Čedin odgovor je, neka, hvala. Znate. E sad, poseban segment njegovog pisanja je opet ono što je vezano za đake. Đaci su prosto bili njegova sudbina. Evo pogledajte, Čeda je radio u Kolubari i napusti Kolubaru. Radi u opštini, napusti opštini i ode u prosvetu. Čeda ode na duplo manju platu. I sad ima i duplo manju penziju, tako, kad u penziji bio. Ja mislim da je malo takvih primjera, ali Čeda radi ono zapravo što voli. I to je njegova neka vodilja. Dalje, kad ide na ta putovanja, onda znate, mi smo malo i pomalo smo i malo građanska sredina i onda su komentari kad se Čeda vrati, a jedan jedini put je koristio bolovanje u skoro 40-godišnjoj karijeri radnoj, za oko nove godine neko putovanje u Latinsku Ameriku i bio je tamo u Acapulcu i Čeda uzeo bolovanje, a vratio se preplanuo kao nikad do tada. Znate, i svima je to bilo očigledno gde je Čeda bio, jel tako, i kaže bio na bolovanju, bio je bolestan, razumete, i tako dalje. Jedan jedini put. Ali komentari su često bili ovakvi, koliko li je platio i otkud mu pare. Znate, naš narod, pogotovo je ženski deo svijeta, nekad ovako komentariše. Međutim, sa Čedom bi mogli, kad mu se približite na neki način, da razgovarate i danima i noćima i nikad ne bi bilo dosadno. I zbog toga sam ja rekao, i on je to citirao u onom uvodnom delu, kad Lazarevac ne bi imao profesora Čedomira Živanovića, trebao bi ga izmisliti. E sad, dok je živ, pratit će ga ovo što ga prati. Ja sam rekao, kad ga jednog dana više ne bude, onda će najvjerovatnije među svojim sugrađanima biti cenjeni. U mnogim slučajima kod nas to tako i ne samo kod nas, nego u svijetu uopšte. Vidite, Čeda je bio u upravnom odboru biblioteke za vreme 2 godine dok sam ja bio vršilac dužnosti biblioteke i skoro svakodnevno je dolazio u biblioteku. Čeda dolazi gotovo na sve programe koji se odvijaju u biblioteci, retko kad nešto propusti. Čeda razgovara, uvijek dođe ranije sa tim gostima koje dovodimo,
i od njih nenametljivo, ne onako nametljivo kao ja, on to radi nenametljivo, od njih kupi informacije, sluša ih i kupi znanja. Tu on pokazuje jedno izuzetno strpljenje. Kad putujemo, on stalno beleži, on ima malu svesku i stalno beleži. Dalje, za svako putovanje Čeda se priprema. On ne ide nepripremljen na putovanje, on već ima informacije. A kada se vrati sa putovanja, obično je kupio još dodatnu literaturu i onda odmah, ne čekajući, znam, neka traži neke dopune da mu objasnim nešto istorijsko i tako dalje, i sad ja, ba, ima vremena Čedo posjećao, ne, ne, čim se vratio, on, dok još pamti jako dobro i dok me to sveže, on traži da stavi na papir. Zamislite, napisati 15 knjiga. S tim što moramo reći da on nije krenuo prerano na ta putovanja i u ta pisanja. Ako se ne varam, Čedo, otprilike si bio na izmaku treće decenije života kad si krenuo na ta prva putovanja, znači sa nekih 30 godina, a otprilike prva knjiga se pojavila posle 35. skoro 40. i stigao je da napiše do sad 15 knjiga i namerava barem još toliko. E sad, što se tiče, ja nisam ni profesor književnosti, ni stručnjak jezički, ali njegova rečenica je jasna, kratka, s tim što za onoga ko malo, pomalo filozofski promišlja, vidi da se iza svega toga ipak krije filozof. Ali ja još jednom napominjem, Čeda ima dve različite vrste knjiga i dva različita žanra. Jedan su ti putopisi, a njegov najveći ideal je pokojni Moma Dimić. Radovan je pomenuo malo pre Momu Dimića. Moma Dimić je govorio na brojnim promocijama Čedinih knjiga putopisnih. Svaki put se odazvao i govorio. Za Čedu je njegova smrt inače bila isto tako veliki lični gubitak. I drugo, njegov ideal u tim putopisima je naš najveći matematičar Mika Petrović Alas. On je odlazio i na Južni, Antarktiku i Arktiku i tako dalje, i znate, boravio i nije se ženio isto tako kao ni Čeda, što se ženio, njegova duhovna deca su bili njegovi đaci, odnosno njegovi studenti, tako je otprilike i sa Čedom. Čedo, koliko je bilo premijera do sad u Lazarevačkoj gimnaziji? Evo 30 premijera i bezoj repriza, da se nadam se sveće, čak smo i u Lajkovcu, gospodin nekom prilikom. 30 premijera, i sad ću ja reći, Čedu ćete čuti, evo kroz malo još par rečenica da kažem, posljednjih godina Lazarevačka gimnazija se uglavnom svela na to da su jedine van nastavne aktivnosti bile Čedine aktivnosti. Ta njegova dramska sekcija i te redovne tribine. Kad nismo mogli dovesti iz Beograda ili nekog drugog mesta goste, onda smo ja i Čeda stavljali temu pred njih, i naročito pretprošle godine su bile prave gužve prilikom tih tribina, je bilo jako popularno, i ako neki četvrtak propustimo, četvrtkom smo održavali tribine, onda je to bila velika žal za jedan deo đaka. Sve u svemu, ne znam koliko smo uspjeli sad ovako da vam predstavimo Čedu, da vam približimo Čedu. Ima jedna još stvar koja Čedu ovako prati, vi ste skoro isto tako njegovi sugrađani, pa nekad neko kaže, Čeda škrt, nije. Čeda neće samo svakom da plati piće. I tu je apsolutno u pravu. A ja znam mnoge slučajeve gde je to morao biti ili bio pravi rat, da tako kažemo, ko će da se uhvati za novčanik, na jednoj ili na drugoj strani. E sad, mi smo svi večeras došli zbog toga da mi čujemo našeg glavnog gosta večeras, a to je Čedomir Živanović. A ja verujem da je večerašnje večer zamišljeno tako da bude ostavljeno vreme i vama da profesoru Čedi i sami postavite pitanja. I ono što će, ali će Petar pre Čede, Petar da pročita još jedan odlomak. Hvala vam i izvinjavam se što sam eto na neki način dopunio neke biografske podatke Čedine i karakterne podatke Čedine. Moja generacija se najradije seća starog bioskopa, i to po filmovima ondašnjeg vremena. Naše detinjstvo i dečačke dane smo provodili sa nestrpljenjem očekujući nove plakate. Bioskopi su tada bili jedini prozor u svijetu. Prema našem dobu života hteli smo da uživamo u avanturama, bitkama, rizicima, neizvesnostima, dobroj muzici, novim događajima, viteškim turnirima, nepoznatim gradovima, pejzažima, odabranim rečima i bogatim životima. U zamračenoj sali bioskopa ulazili smo nestrpljivo u ekran
i potpuno smo nestajali iz svog svakodnevnog i uobičajenog života. Nismo pažali popunjene redove drvenih stolice ispred i iza nas. Olajdisani pod, drveni balkon, kao ni usmereni lepezasti mlaz svetlosti iz dograđene prostorije kinooperatera. Kinooperatera smo tada gledali sa zavišću, kao vlasnika neke velike, lepe, tajne života. U hodniku na uzdignutom drvenom reklamnom panou visela su dva reda šarenih i privlačnih plakata. Povremeno su menjani, pa smo konstantno i pažljivo proveravali da li smo gledali sve ponuđene filmove. Donošenje novih koturova celuloidne trake za nas je uvek iznova i iznova predstavljalo neviđenu radost. Moju generaciju je obuzela filmska iluzija, zato što nismo imali mnogo informacija, ali zato smo imali radost i individualnost. Sadašnje generacije na raspolaganju imaju zavidnu količinu informacija, ali su ostali bez radosti, bez individualnosti. I ne bih zamenio neponovljiva uzbuđenja za monotoniju i stereotip ugodnog automatizovanog života. Posle radovanih i Ratkovih lepih reči, nije lako još nešto dodati, ali nešto ćemo pokušati, evo imamo ovde i neke bivše đake, tako da se zna da neka naša ranija iskustva, ali neko od tih najčešćih pitanja, tako na ovim skupovima, kad je to ovdje ili onda je neko književno veče, uvek se postavi pitanje kako je to počelo. Dakle, kad sam ja to prvi put počeo da putujem i na kraju nije ni to putovanje bilo u bliži, bilo u dalji, sve je krenulo u jednom momentu, znači to je verovatno pripremano kroz čitanje duhovno, kroz čitanje nekih lepih knjiga, tako želili smo da izađemo iz nekih tih naših uskih okvira, samim tim što ste mladi, to su bile neke druge godine do početka, uvek želite nešto novo, nešto drugčije, nešto različito, i nudili su se ti razni programi, razni itinereri. Naravno, to ipak podrazumeva i neki standard, neke materne mogućnosti, ali vedu tako ljudi se različito opredeljuju, neki ulažu u ovo, neki u ono, neko pravi malo veću kuću. Ja sam video tako neki svoj izbor, neku svoju takvu orijentaciju upravo da malo šire vidim svet. Neko je istavno zaključio da ipak je i to vezano za filozofiju, jer filozofija je stvarno jedna široka oblast, jedna kulturna širina, i onda osjetite potrebu. Naravno, najveći je duhovni uspon pisati knjige kakve piše naš Radovan Beli Marković, ali da to neko ima za to toliko smisla, imamo i mnogo ljudi koji pišu, ali neko piše ovako, neko piše onako. Međutim, na tim putovanjima mi osjetimo, doživimo neke nove stvari. To vas privuku prvo neki ti evropski gradovi, na primjer, samo kad kažete Pariz, to već na neki način nas obuzima, vidimo nekad neku reportažu na televiziji, nekad se pročita možda neka putopisna knjiga, ali jedno je to, a sasvim drugo je ono kad mi krenemo pa špartamo po Šanzelizeu, obilazimo Kejove Sene i tako dalje, ne samo po Parizu, nego i po drugim evropskim gradovima. Znači, doživi se neki tako jedan sasvim novi ambijent, pa se onda upoređuje sa onim što smo ranije videli, pa
Kad se vratite, neko vas pita, posebno moji učenici, a posebno ako je trebalo da ih ocenjuje, onda pitaju, pa ajde profesore, vi pričajte neke priče sa najnovije putovanja, a ocenjivanje možemo da odložimo. I tako onda im pričam, ne znam, u Amsterdamu, u Rio de Janeiro, izaberu se tu neka lepa pitanja. I onda već i ti razgovori i tako ti poneki intervjui, pa postoji pisanje tih putopisa, to je značilo na neki način ponovno doživljavanje putovanja. Znači, kao da ste ponovo na putu, dok stilizujete neke rečenice, nije slučajno Notre Dame na naslovnoj korici moje knjige, znači oduševljavao sam se tamo, eto, jedan interesantan podatak i za našu srpsku istoriju, da je ta crkva, ta katolička crkva, da je objavila pobedu srpske vojske na Kosovu, znači bila je ta informacija preuranjena, tako da nas Notre Dame vezuje i eto u tom nekom patriotskom smislu. Često je, dakle, to pitanje koji mi se najviše grad svija na svetu, onda gde je najviše te egzotične lepote, koje zdanje izdvajam, tako eto mogu da kažem, stano po meni je Pariz prvi grad na svetu, drugi je New York, sada ne pravimo, jeste pravi pisci kao Radovan, da ne bi ni voleli da prave neke kategorizacije. Pa dobro, jeste, naravno, naravno. Kad sve to obiđemo, shvatimo da je najlepša naša Mionica, naš Lajkovac, naše Jabuče, naš Lazarevac, jeste, to se podrazumeva. Znači, kad vidite tu svetsku širinu i tu svetsku daljinu, na primjer Rio de Janeiro mi se mnogo svidio, zato što je pun zelenila, pa posmatrate grad sa Korkovada, vidite kako atlantski talas i visoki atlantski talas i zapljuskuju Copacabanu i tako dalje, da ne nabrajamo to sve. Egzotične lepote, na primjer, videti Guasu vodopade, to je jedan takav okean slapova, zelenila, nešto stvarno nadrealna lepota. Meni je uvek doživljaj, posebno doživljaj kad prvi put vidim neku zemlju. Znači, kad sam prvi put u nekoj novoj državi ili prvi put sam u nekom gradu, naravno kad odete i drugi, treći put, uvek vidite nešto interesantno. Međutim, ja bih ipak više voleo da vi postavite neka pitanja, znači pričama nema kraja, ali više bih voleo da ne ispadne ovo neko profesorsko izlaganje. Mnogo bolje od mene su pričali i Radovan i Ratko. Nemoj sad ti. Ti si napisao knjige, čuješ. Ja bih dodao samo jednu rečenicu još na ono što sam malo pre izlagao. Po mnogim stvarima ja i Čeda nemamo zajedničko mišljenje, imamo različite mišljenje. On je, recimo, skloni, na primjer, pomalo Americi, boravio je tamo više puta, ja sam više, možda rusofil i tako dalje, ali to nije razlog, ne da ne prekinemo komunikaciju, to je razlog, naprotiv, da još više raspravljamo, ubeđujemo argumentima i tako dalje. Čeda je čovek koji ubeđuje argumentima i to je prava stvar. A njegovi najjači, najbolji argumenti su njegove knjige. A te nisi protiv Amerike, ja nisam protiv Rusije u tim raspravama. Izvijete, ja kao publika imam jednu kratku napomenu. Mladi Petar Kolašinac je pročitao jedan sjajan odlomak o Lazarevačkom bioskopu. I stvarno si me, Petre, dragi, ganuo vrlo. To je bio moj prvi bioskop. Njemu sam gledao prvi film. Imao sam negdje, bio sam drugi raz do osnovne škole, negdje valjda u Ćelijama, negdje valjda 8 godina. To je bilo srećno vreme kad je Ćelija još uvijek pripadalo Lazarevcu. I onda su nas jednog zimskog februarskog jutra, 6. februara, tad se posle zimskog raspusta polazilo u školu, bilo je stvarno ledeno jutro. Pokupili pa preko petke, džadom, ono, u redu, dva po dva, pravu bioskop, Lazarevač. I tamo kad smo došli, to je bila jedna od velikih, ako nezgoda u mom životu, jedna opasna trauma koja me još i danas iz sna budi, sa ono platna se iz mraka, mene ustremio čitav jedan voz, lokomotiva, evo te, sa
To je bio film o cara Dolenji, zumeš. Jedva sam nekako priživao. Ja sam... Hvala ti, Čedomire, što si to napisao. Hvala. Evo, Radovan je pokazao koliko su važni ti naši koreni. Vi svi sigurno se rado setite nekih vaših dečjih doživljaja. Evo, kad smo kod tih korena, znači, naučio sam eto da plivam kod Jabučke vodenice, evo, to mi je ujak Prodan Rakić, čuveni jabučki domaćin i brat od ujaka Miloš, znači, tamo je stalno bio doživljaj, tu sam, znači, kako rekao, naučio da plivam. I stigao sam do Indijskog okeana i da ne nabram, ali ipak tu... I tamo se nisi udavio zato što si ovdje naučio plivati. Tu sam imao kore, znači. I dalje, znači, normalno je, lepo je, već se to istaklo da ne ponavljam, znači, kad se sve to prođe, najprijatnije nam je u našim zavičenim okolnostima, to je naš svet. A gde god odem, koliko god da su me lepo dočekali i da nema nikakvih problema, sve je to lepo uklopljeno, organizovano, režirano, ali ipak ste svuda tu po tom belom svetu stranac. Znači, mi smo tamo stranci, ne gleda se to Srbin ovo ili ono kad kažemo da smo Srbin, nemate neke, a možda negde se i gleda, jeste, negde se i kako i gleda, ali evo ovde, znači, nismo stranci, ovde smo svoji sa svojima, kolega Ratko često voli da istakne, da poruči mladoj generaciji da ako ima ikakvih mogućnosti, najbolje je da ostane u svom ambijentu, u svom kraju, u svom zavičaju, jer mi imamo mnogo đaka koji su otišli po svetu, u Ameriku, te bogatije države, Skandinaviju, Francusku, ali oni tamo žive u nostalgiji, znači ipak postoji jedna tuga za svojim zavičajem, za Lajkovcem, za Lazarecom, za Aranđelovcem i još više zavolite kad prođete svoj kraj, kad prođete te daljine. Sad izvolite sa pitanjima. Evo još ovo samo kaže Čeda na pitanja, a zašto ipak negde nije ostao? A gde bi ja to da sam ostao mogao da radim, kaže, najbolji posao na svetu, ja sam ovde bio profesor čitavog života. I to je jedan takođe argument ovako koji se mora uvažavati. Ja sam sad kontradiktoran, to Ratko dobro znam, a i Radovan. Radovan je dobro pročitao kao, eto tako, tu neku moju profesiju. Dakle, po mom sudu nema, teško je, ja ne znam koji je posao plemenitiji od tog prosvetarskog. Mislim, imati pred sobom 30-35 učenika i na neki način imati nekog uticaja. Pa mi se sad, evo, dobro je što se Radovan setio naših starih nastavnika, profesora, učitelja, šta su sve činili da nam približe neke vrednosti. Znači, to su... Osećam da sam stvarno ispunio, bez obzira na materne mogućnosti, zna se kakav je materni položaj i prosvet i zastav, opet, ispunjeni smo u drugom smislu. Znači, ipak se to sve posmatra, vidimo kakve su i Venecuelanke i ove brazilske mulatkinje kako plešu sambu i mnogo je tu ruskinje i ruskinjice, mnogo toga ima, dame koje neprekidno ordiniraju na Sendeniju i na bulevaru Kliši, sve to da ne navodimo, koje plešu Mulen Ružu, međutim, ipak, ovo iskreno govorim, mislim da je naš narod najlepši na svetu. Naše žene. Pa uopšte, da, eto, žene, znači, ipak su naše devojke, žene, kako ćete, i uopšte narod, mi smo lep narod, eto tako da kažem, onda imamo neke, isto još neke prednosti, nigde u svetu ne možete naći toliko gostoljubivosti, znači umemo da sačekamo gosta, da poštujemo gosta, onda imamo, čujena je ta naša srpska snažljivost, da je god bre odemo, mi se lako snađemo u Japanu i u Americi, ljudi tamo odu pa postanu, biznis me otišli 30 godina i već se obogatili, naravno u okvirima neke zakonske regulative, znači snalaživi smo,
u dobro nameri smo, naravno, ne želim da pravi neku idolatriju našeg naroda, ali eto, to je. Drugo pitanje je vezano, eto, proveo sam radni vek, znači, sa đacima i znam koje su slabosti. A to su, u stvari, nije, ja kažem mojim đacima kad stigne sa putovanja da su i naši učenici najinteligentniji na svijetu. Opet iskreno rečeno, znači slažljivi, sretao sam tamo, znači, decu naših ljudi, naših gastarbajtera i tako pričao sam o tome kakvi su mladi Amerikanci, na kraju krajeva i vidimo, upoznajemo se na razne načine sa tim pitanjima, sa tim prosvetarskim pitanjima. Naš problem je pre svega institucionalni, to znači da su neke stvari u školstvu kruto postavljene. Kolega Ratko i ja se tu temeljno slažemo, raspravljamo i o prosveti, znači postoji jedna negativna selekcija, ako bi da prosvetari bili najbolje plaćeni. Znači, Amerikanci su ispali najinteligentniji na svetu jer najbolje plaćaju prosvetare, Švajcarci, Skandinavci, da ne nabrajam sve te države. Dakle, ne pitaju koliko košta, onda stimulišu. Ne može biti isti svaki profesor, svaki nastavnik. Znači, ipak su to neke razlike, onda to dodatno stimulisanje daje neke nove motivacije i onda se ide dalje. Znači, potrebno je da se prosveta materijalno stimuliše. Ipak je novac taj koji nas pokreće. Možemo i da pričamo ako hoćemo o ovome, onome, ako živi se od toga. Znači, kako će neko da školuje decu, da studiraju i tako dalje, ako nemaju za to mogućnosti. Dakle, mislim da se tako može rešiti i da mislim da u politici mora da bude mnogo više borbe za opšti interes, za javno dobro, za neke nacionalne vrednosti, a manje čista borba oko gole vlasti, oko plena, oko toga ko će bolje da profitira sa svojom strankom na ovim izborima. I onda se potpuno zaborave neka ključna pitanja kako da se eliminiše korupcija, kako da se recimo zaposli mlada generacija. Ja srećem, Lazarevac je malo mesto, znači srećem mnogo mojih bivših đaka i završili fakultete, roditelji se naplaćali, čekaju, prođu godine, nemaju posla, znači na tim fizionomijama se pojave i tako i neki znaci neraspoloženja. Dakle, u tome je, znači ipak ima rešenja. I ne sme da nas uhvati neki pesimizam, neka rezigniranost, ali eto ja i u političkim strukturama ipak srećem i stvarno i dobronamerne ličnosti i funkcionere koji bi stvarno želeli da se nešto izmeni. Ja verujem da će da promjena ipak dolazi, da je ona neminovna. Verovatno se i vi slažete sami.